Iz osnovne muzičke škole Milenko Živković najavljuju koncert Moj prvi nastup početkom naredne nedelje. Naime, ovaj tradicionalni koncert biće održan dva dana za redom u regionalnom inovacionom startup centru, istakla je Simonida Pešić, direktorka ove ustanove. 18. i 19. novembra, kao i prethodnih godina, imamo koncert Moj prvi nastup, gde će nastupati učenici prvog razreda. To će biti njihov, kao što rekao smo, prvi nastup, prvo javno pokazivanje, gde će oni pokazati šta su naučili u prethodna tri meseca školovanja. Koncerti počinju u 19 časova i bit će u sali Risca. Osim ovog, učenike ove škole očekuju još dva koncerta, i to veliki koncert pod nazivom U čast predaka za budućnost potomaka, kao i koncert u okviru muzičkog festivala Sinergija, koji se realizuje pod pokroviteljstvom opštine Paraćin. Nakon toga, 22. novembra, očekuje nas veliki koncert U čast predaka za budućnost potomaka. Taj koncert će biti održan u sali pozorišta i počinje od 18 časova. Nakon toga, 28. novembra, u sali naše muzičke škole imamo koncert diplomaca Škole za muzičke talente. U toku novembra i decembra u ovoj školi održavaju se brojni koncerti, pa će tako u decembru biti održan tradicionalni novogodišnji koncert na kome će nastupati talentovana deca ove škole.